Veliki pozdrav svima. Evo nas u još jednom uživo druženju, ovde na Instagramu. Malo pre sam završila druženje na Facebooku, za koje sam naglasila da sam imala nekakvu želju, potrebu još juče da obavim, čisto da se javim u stvari. Juče bi bilo onako samo želja da vam se svima javim i obratim, jer ste mi zaista ulepšali dan. Hvala vam svima. Ovde na Instagramu to ide malo drugačije nekako. Ta komunikacija na Facebooku je bila salva tih nekih zaista neverovatnih poruka, pozdrava i lepih želja, rođendanskih želja. I ja negde do pre 3 godine apsolutno svoj rođendan nisam doživljavala kao nešto, ne znam, toliko drugačije od ostalih dana. Međutim, od pre par godina, pozdrav svima koji se pojavljate, pozdrav Ninočka, evo nam i Ice Lady. Ali sam shvatila u stvari koliko je taj dan našeg rođenja u stvari podsjećanje na ono što jesmo kada smo došli i sa čime smo došli, kako smo došli, da se, to je taj onaj trenutak tog nekog dubljeg prepoznavanja i podsjećanja. I zaista te neke lepe želje i sad uvek dolazi, mislim, to je prirodno da tad bude. Međutim, ono što je meni bilo mnogo zanimljivo, eto, bez nekog dubljeg filozofiranja, na osnovu čega, čime sam ja to doprinala, da poruke koje su mi dolazile od onih ljudi za koje, mislim, i ne mogu da zapamtim sva imena ljudi koji me prate, što ovde na Instagramu, što na Facebooku. Međutim, imena koje se ne pojavljaju ovako u live-u, koje se ne pojavljaju nigde u komentarima ili u porukama, kako god. Oni postoje među onim ljudima koji su ili prijatelji ili pratioci, kako god nazivali. Kako oni prate ono što ja iznosim i što delim, ja zaista ne znam, jer se, kažem, njihova imena nigde ne pojavljaju. Ono što je došlo od takvih osoba, meni kao poruke, želje i čestitke za rođendan je nešto što, te takve poruke su, ne mogu da kažem da mi nisu drage, i one koje su dolazile od ljudi koje znam i čije srce već osjećam. I znam sa kakvom dubinom dolaze i one reči koje su samo sve najlepše za rođendan i najlepše želje od srca. Meni ne, mislim, i ne treba nešto više od toga kad već poznajem nečije srce. Ali konstrukcija reči koje su dolazile od ljudi koji apsolutno nisam znala da postoje među mojim prijateljima ili pratijacima je nešto što baš onako me zamislilo. I prvi put da sam u porukama dobijala, ne znam, i muzičke poruke, dobro, to je naravno zbog svega onog nečeg što, da ja vas podsjećam na muziku, pa je bilo fantastičnih primjera i duhovitih, što mi je to mi je negde i najdrže, ali jedna bila i otpevana. Dobro, to je neko koji ima školovan glas i neko koja se baš onako potrudi da mi napravi pravite jedan rođendanski plezir. Ali najviše me je dotakla poruka koja mi je došla od nekog sa Facebooka, za koga, kažem, eto, nisam znala da postoji, gde je čestitka bila da mi želi da proputujem ceo svet. I to me tako dotaklo negde. I onda sam se zapitala, Bože, da li sam ja ovo negde projektovala nekim delom sebe, pa je to meni moralo da dođe ovako, ono, kao u facu, kao reči nekog drugog. I tad sam u stvari shvatila, da li je ovo moja želja? Da li je ovo u stvari moja želja? Nisam nikad razmišljala nešto, možda nisam dopuštala sebi da razmišljam o tome, ali me je dotaklo negde. Tako da, postoji, ja se izvinjam zbog glasnosti, jer moj sin ima društvo.
Tako da, to je ono nešto što sam imala negde želju, ali zbog dinamike svega što se dešavalo, juče nisam stigla i bila sam posle jako umorna, ali hvala vam svima što ste mi ulepšili jučerašnji dan i ostala je ta neka energija i danas. Još jedna stvar koju želim sa vama da podelim jeste da vam nešto malo više kažem o radionici Anđelska komunikacija koja je održana u Beogradu 12. maja, međutim, zbog toga što još tada kada sam planirala, mnogi su pitali da li će biti i online varijante. Tada nisam bila spremna i za toliko eksperimentisanje da prvi put održavam radionicu pa da još bude i online. Međutim, nije toliko to komplikovano raditi i online, ali kažem, ja sam tada bila ono posvećena, ajde neka bude prvi put ovako, ali zato što kažem su mi mnogi skrenuli pažnju da imam u vidu da mnogi ne mogu da dođu do Beograda, čak ni oni koji su iz Srbije da odvoje taj dan da dođu zbog raznoraznih životnih uslova, a kad postoji već takva varijanta, živimo zaista u tom jednom konformitetu ovog doba, da eto ljudi koji su na drugim kontinentima, a imaju želju da jednostavno budu u tom iskustvu i da podale jednu takvu energiju. Zato sam odlučila da to bude online. Međutim, ja razumem da i mnogi ljudi nisu navikli da toliko koriste tehnologiju. U pitanju je Zoom platforma koja apsolutno nije komplikovana, veoma je jednostavna i svi koji uplate učešće dobijaju direktan link sa lozinkom i uloguju se i već su na radionici. Naravno, ne pre 1.6. kada se radionica održava u 18 časova, već dobijaju zaista onako direktne instrukcije i mogu i preko mobilnog telefona, mogu i preko kompjutera, laptopa, kako god, da pristupe i da budu deo radionice. Zato ja kažem, vidim da mnogi ali ne znaju šta to znači i eto, kažem, možda je ovo nekako najpraktičnije da vam svima prenesem da jednostavno se je u pitanju takav vid radionice koji uopšte nije nikakav bauk i to je jedan vid ako niste nikada, sećam se ja kad sam bila prvi put deo Zoom radionice, ne mogu se setim ko je to držao, to je bio webinar neki u pitanju, pa je bilo na Zoom platformi, mislim da je Louis Howey ili čini mi se Tim Wild i Diana Cooper da su nešto radili zajedno, sad ne mogu da setim, bilo je davno. Ali je jako lepa i zahvalna stvar da eto, ljudi ono što rade sa drugih kontinenta, dobro, Diana Cooper i Tim Wild su deo Evrope, ali su ipak na ostrvu i daleko su, da može da se tako jedno iskustvo priušti kao da ste uživo. Jer energija, naravno, ne zna za ta neka ograničenja koja mi mislimo da postoje. Još jedna stvar. Ono što se nije pojavljivalo kao pitanje, neko konkretnije pitanje, obliku baš tog nekog značenja šta radionica, kako je kada sam najavljivala uživo, mislim, ona prva radionica je koja je održana, ali se to pitanje negde provlači u različitim oblicima od kada sam objavila da će biti održana online radionica. A to je da mnogi su možda, znajući da ne mogu da dođu na radionicu koja je održana u Beogradu, nisu se dubljeni upuštali u to nešto šta predstavlja ta radionica, pa su misli kao još jedna radionica, anđelska radionica u nizu. Međutim, sa veoma jasnom, mojom jasnom namerom je radionica nazvana Anđelska komunikacija, a ne komunikacija s anđelima. Jer anđelska komunikacija svakako podrazumeva komunikaciju s anđelima, ali i mnogo širi koncept koji podrazumeva u stvari na prvom mestu povezivanje sa vašom intuicijom kroz koju ide komunikacija ne samo sa anđelima i duhovnim vodičima, već zaista sa
uopšte duhovnim svetom koji nam pripada, kome je bliski koji vid duhovne energije, to je zaista pitanje. Nekome će neka kosmička bića da se jave, nekome će preci da se javi jer su im oni bliski. Mislim, to je zaista toliko individualno, koliko je ljudi, toliko je i tih takvih priča za koje smo spremni. Jednostavno nismo svi u istom trenutku spremni za celokupnu priču. Mislim, retko ko da je baš spreman za celokupnu tu duhovnu priču, ali je to, Bože dragi, moj sin se javio i maše mi. Pozdrav, Matija. Tako da, na prvom mjestu je, kažem, to nešto da jeste radionica koja podrazumeva anđelsku energiju, koja će u najvećoj meri biti i zastupljena. Ali u stvari, kroz to jedno poimanje anđelske energije, u stvari ulazimo u to jedno dublje povezivanje sa sobom, jer verujte da ono sve što su meni anđeli ikada prenosili, jeste da naučim da komuniciram sa sobom. I uporno, mislim, to nije ono dolazilo kao konkretno. Evo ti kako ćeš da počneš da komuniciraš sa sobom. Već tek kada sam shvatila kako komuniciram sa sobom i kako sa određenim delovima sebe komuniciram, koliko želim da razumem ono što mi pojedini delovi moje svesti poručuju i da ono što ne razumem, apsolutno nemam pojma zašto mene sada preseca ispod rebra ili ne znam već šta, zašto mi se javljaju određeni snovi, zašto mi se ne javljaju neke stvari i slično. I kada sam ostala uporna u tome, dosledna da to izgrađujem kao nešto što bi imalo iole neke jasnoće i osjećaja da ja to jednostavno sam posvećena da se razreši, e tada je dolazilo zaista i do tih nekih konkretnih usmerenja na to značenje. Ali tada uvek sam prepoznala u stvari i tu anđelsku energiju iza svega toga. E, to je ono negde gde nismo razdvojeni. U tom pogledu, kada smo rešeni da upoznamo sebe, da shvatimo delove svog bića, da shvatimo ono što nam život donosi u iskustvo, da je uvek povezano sa onim što imamo u sebi i način na koji tumačimo tu interakciju onoga što sadrži naš život i onom što je naš unutrašnji svet, uvek prepoznamo anđelske delove sebe. Zato je, kažem, i jeste anđelska komunikacija, jer na nivou anđelskih delova sebe, kada integrišemo, onda počnemo anđelski da komuniciramo. Sa zrelošću, sa integritetom, sa čistoćom integriteta i rešenošću da taj integritet ostane čist. Jer anđelski tim i kompletno duhovni tim bića i energije koje su nam dodeljeni, koji jesu deo nas, samo ih nismo integrisali još uvek. Je zaista ono posebno anđelski deo koji je posvećen čišćenju nas, čišćenju naših energije. I oni nas čiste energetski dok mi spavamo. S tim što mi to negdje zaprljamo tokom dana. Posebno su zaista onako posvećeni tome da nas uče da mi sami sebe pročišćamo. E, to je onaj deo gde mi energetski prepoznajemo te neke programe koje ponavljamo kao naše reakcije, način razmišljanja, način komunikacije s drugim ljudima, način na koji percipiramo život, da u stvari to način na koji prljamo,
prljamo, moram da iskoristim neki izraz da bi shvatili na koji način ostajemo u tim teškim energijama koje nas razdvajaju od tog anđelskog dela nas, koji je uvek čist i uvek potpuno otvoren za život i za rast. Mari kaže, može li par reči o anđelu Šamuelu? Kad god možete. Arhanđel Šamuel. Ok, sada bi nekako više o ovoj nekoj tematici. Sad te neke, ja zaista kažem ono što je meni najbliskije od tih uzvišenih anđelskih energija, jer i Šamuel spada u arhanđelske energije. Meni je najbliski Metatron i Arhanđel Mihajlo, koji se sporadično pojavljuje, onako konkretnije da zaista mogu da ga osetim, ali kažem, ima ona, ne samo osetim, nego da i vidim njegovo prisustvo. Osjećam kada jeste prisutan, ali kao ono nije ni, ne upliče se, nego samo ono kao tu je. Dok mi je najbliski Metatron, nešto više priča o bilo kojim drugim arhanđelskim energijama sa kojima zaista nisam imala nešto preterano blisku saradnju, bliske kontakte. Da ponavljam ono nešto što sam i ja učila čitajući iz knjiga drugih ili iz raznih tekstova gde su ih opisivali drugi ili iz nekih tuđih iskustava, to nešto i nisam sklona tome. Što ja kažem, ja mogu da vam prenesem takve neke stvari, ali ono što nije neko moje baš posvećeno blisko iskustvo, nisam baš nešto sklona tome da ponavljam onako nešto. Jer, kažem, to su mnogi već opisivali i zaista ta neka njihova iskustva koja idu. Ali, kažem, ove postoje zaista lepe stvari i vredi znati, jer, ja kažem, te arhanđelske energije su nam potpuno dostupne, isto kao što je nam je dostupan i naš anđeo čuvar koji je konstantno pored nas. Ali, kažem, da se obratimo kom god arhanđelu, instant je pored nas. I u istom trenutku da se sa 10 različitih strana sveta obrate ljudi tom jednom istom arhanđelu, isto će dobiti, jer to su toliko sve sadržajne energije koje su fraktalne, nisu ovako guste kao što smo mi, pa ne možemo da se multipliciramo ili da se kloniramo u više primjeraka. Oni to je nekako njihovo i sve prisustvo koje zaista nema ograničenja u tom nekom pogledu. Što se tiče radionice, mislim da sam vam tu negde, ako imate neka pitanja, ako nešto vas bilo šta interesuje, možete slobodno da pitate, ili ako se ne setite sad u ovom trenutku, možete zaista da pošaljete te neke poruke da se informišete, ali kažem, jako je pristupačno, jako lako da se ostvare, jer jedna osoba koja je izrazila želju, onda je rekla, bit će online, kao to nije za mene, kao ako imaš želju, znači da je to tvoj poziv i da izađeš iz zone komfora. A ako želiš, ne postoji ograničenje koje će te sprečiti. Na kraju krajeva kaže, ja ću zaista svakome ko stvarno nema niko kome može da se obrati da mu pomogne, ja ću vas uputiti. Još jedan primer koji bi vam nekako iznela onog nečega što mi se u poslednje vreme, ja sam dolazila do tako nekih uvida, što kroz iskustva ljudi sa kojima se srećem, pa znate, ono, ja zaista kad mi ljudi neke stvari iznosi u svom životu, one pričaju, a ja vidim sliku iza koja se odvija. Mislim, vidim sliku u svom umu koja jednostavno se odigrava kao scena
na osnovu onog nečeg što mi ljudi govore, eto, da nisu u mogućnosti, na primjer, da stupe u kontakt sa anđelima ili na koji način razumeju, ne razumeju, tumače, osjećaju, ne osjećaju svu tu neku pomoć i ostalo. Baš kroz taj jedan vid onog nečeg da i bez da mi pozivamo naše anđele, na primjer, pre spavanja budite tu sa mnom i pročišćujete moju energiju, dopustite da moje kompletno biće tokom noći doživi najviši stepen regeneracije, obnove i svega ostalog, šta god, kako god im se obratite. I bez da to uradite, ako ste ono, umorni, zaboravite čak da kažete i hvala ti Bože za ovaj dan i za svako iskustvo koje nisam ni razumem zašto je bilo potrebno da mi dođe, i hvala ti što ćeš mi sutra probuditi da doživim još jedno radosno iskustvo, čak i da to niste stigli. Vaši anđeli i čitav duhovni tim, čak što da dovedu i one pomagače koji su možda ekstra potrebni da odrade neki deo čišćenja, jer ste negde upali u neki deo te neke teže energije, oni će to odraditi. Oni će svakako odraditi. I čak šta će vam kroz snove dati uvide koji su vam potrebni da znate. Ono što vam dolazi kroz snove. Mnogi mi kažu kao šta kad ja ne pamtim snove, čak što ne znam ni da sam sanjao. Ja 15 godina nisam ništa sanjala. Znam da nisam sanjala. Znači nije ono, znam da sam sanjala, ali uopšte ne mogu da se sjetim čak šta ni o čemu se radi. Čak ni to, apsolutno, mislim sad kažem 15, to je onako okvirno, možda je manje, sigurno je manje, to onako sam zaokružila na 15. Ali zaista nisam sanjala, ali sam uvek imala potpuno miran san. Ja nikad nisam se probudila nenaspavana, ukočena ili šta god. Tako da možda mi nije bilo ni potrebno to uputstvo u snovima. Ali to obično znači da naš svesni um jednostavno nije spreman da primi nešto. Sve to počelo sam da sanjam tek, ja mislim da prošle godine, s vremena na vreme, i to su zaista zanimljivi koncepti. Meni nijedan san nikad nije uplašio, čak što kad je bilo nešto potpuno blesavo. Meni nijedan san nije zbunio, nijedan san mi nije došao da mi je bilo ono, nemam pojma o čemu se radi, ali da, kao da ovo ne znači možda nešto, da sam negdje skrenula s puta ili šta god. Apsolutno nikad nisam tako nešto pomislila, iako su bili malo ludi filmovi skroz, ja kažem, ono, potpuno ono, ma kakav, najluđi scenarij filmski ne mogu da se porede sa takvim nekim stvarima koje znaju da budu deo mojih snova. Međutim, svi su bili uvek nekako, mislim, dolazili su zaista sa tim nekim zanimljivim konceptom, jer ja postojim na tom jednom nivou, čak i svesnom, a verovatno podsvesnom još blesavijem, da mora da bude nešto što je veselo, mora bude malo tog nekog, mora bude zanimljivo. Ako ništa drugo, mora bude zanimljivo. Ne mora bude ni inteligentno, ne mora da bude ni uzvišeno, ni mudrosti, a mora bude zanimljivo. Meni je to negde i način na koji postojim u svakodnevnom životu, jako nešto može bude ne znam koliko inteligentno, ali da to nema nikakvu zanimljivu notu koja se provlači, meni je ispiranje mozga. I ne mogu da pratim, jednostavno ne mogu da pratim koliko god to nešto ima u sebi, nešto jako kvalitetno, pametno da se čuje. A ako se ne lepi nečim za, ne samo za moje uvo, nego jednostavno ne pali mi lampice, ne mogu da jednostavno pratim. I uvek sam u stvari shvatila da ono što su mi predstavljali u snovima jeste u stvari način na koji sam ja tog prethodnog dana ili tih dana ko sam bila u jednom određenoj istoj nameri, želji, već šta god je bilo, ili u nekom određenom stanju koje je vezano za nešto konkretno, neku oblast života. U stvari način na koji ja samo nemam dovoljnu percepciju. Ili gde ja sebe odvajam od tog dela istine koji jednostavno želi da mi se prikaže.
gde to još nisam sebi dovoljno dopustila da verujem sebi ili u svoju neku vrednost, sposobnost, moć, kako god da nazovem. To su oni neki, ili jednostavno nisam dovoljno neku lekciju savladala, nisam sažvakala do kraja, nisam neku emociju, mislim, šta god što nisam dovoljno ili nisam uopšte primetila, ili da nisam dovoljno procesuirala. Uvek je to bilo u pozadini. Iako, kažem, koncept je potpuno lud, ali moralo da mi bude zanimljivo toliko da meni to ostane, da ja imam tu zanimljivu priču koju ću da se posvetim. Jer da je neki san, ne znam, sa nekim ko je došao da mi ispriča nešto, što da mi prepriča, meni to možda ne bi bilo zanimljivo. Rekla, sanjala sam to i to, pričao mi to i to, i to se završilo. Ne bi mi možda bilo zanimljivo. Ovako ti zanimljivi koncepti su mi uvek bili toliko ludi da ne mogu da jednostavno da ih zaboravim. I uvek je, kažem, to bilo u pozadini. Mnogo kasnije meni došlo zaista kao to jedno razjašnjenje da anđeli zaista ono što jedino žele. Oni imaju toliko uzvišen osjećaj i, ajde kažem, i mišljenje, pa i mišljenje o nama, jer oni zaista vide sav naš potencijal. Ono što je naš potencijal jeste taj anđelski potencijal da ga integrišemo i oživimo u ovozemaljskoj formi. Oni nas vide kao ovozemaljske anđele. Koliko god to, možda ni meni još uvek nije dovoljno jasno, ali mi je dato da prenosim drugima. Možda će neko ukapirati pre mene na koji način će integrisati svoje anđelske vrednosti, kvalitete koje sad već prepoznaje i da će zaista otelotvoriti tu svoju anđelsku svrhu. Jer ja očigledno još uvijek nisam sve to spojila. Šalim se, kažem, je moj život se zaista toliko promenio i toliko sada već postoji u tom jednom konstantno radosnom stanju, šta god život donosi, a mali broj vas, to jest ne znam koliko sad ovde od vas može i da pomisli i da zamisli šta u stvari moj celokupni privatni život zaista predstavlja. Pojedini ljudi koji me i poznaju, čak što oni koji nisu ovde negde iz okruženja, pa zaista nemaju uvidu to šta predstavlja moj i privatan celokupan život, već eto par možda onih ljudi sa kojima kad se dopisujem pa neke stvari navodim, jer ja to ne krijem. Ja rado ću u svrhu otvaranja drugoga da primi svoju istinu, da iznesem ono nešto što je deo mog života, koji bi mnogi rekli, Bože ženo, kako ti s tim živiš, a bilo je mnogi. Ja kažem, mnogi su znali da kažu, pa kako s tim, pa jednostavno kako, pa to sam odabrala pre nego što sam došla. Zato sam vam i ona snimila, svi smo mi geniji, mi smo genijalno smislili plan za koji smo sposobni da ga proživimo. I zaista kažem, dok budem imala snage, do posljednjega toma snage ću vam ponavljati. Jer ako sam, ja kažem, ja samo se setim onog što bi Amerikanci nazvali Dark Night of the Soul, koji sam prošla. Tada nije bilo interneta, nije bilo ovih ni motivacionih, ni inspirativnih govornika, niti duhovnih ljudi, niti onih koji zaista su bilo šta od sebe davali na ovaj način. Nisam imala pristupa tome, ja kažem, ajde, terapije nisam odbijala, ali sam i terapije prekinula sama kada sam shvatila da ja imam volju da živim i da živim moj život. Tada više nije bilo ničega što je moglo da mi stane na put da ja jednostavno iz te jedne ogromne, strahovite tame uma izađem. A bila je samo tama uma. Ništa drugo. Ništa, ali to je bilo toliko veliko.
I ja kažem, ali iz toga kad sam izašla, sve ovo što se nadovezivalo posle toga, mislim, sad toliko shvatim, kažem, koji sam ja genijalac. Da sam smislila, znajte, da tamo gde je problem, na istom mestu, znači u trenutku ono što smo postavili, da će biti nešto što je lekcija koju možemo da, u stvari duša želi da iskusi i da integriše i te lekcije, ta iskustva u ovo zemaljsko iskustvo. Tu je na istom mestu kreirala i rešenje. Znači, na istom mestu se nalazi. Ali kad to jasno znamo, kažem, zato kažem, ponavljat ću do zadnjeg atoma svoje snage dok ljudi ne shvate da tu gde vam je problem, tu je i rešenje. To što smo nemoćni sada iz ove ovozemaljske forme, jer smo svesno rešili da zaboravimo svoje uzvišeno postojanje i svesno zaboravili da imamo duhovnu pomoć, da nismo, apsolutno nismo ovde sami. Ali znate zašto imamo i tu uzvišenu pomoć? Zato što smo nerazdvojni deo tih energija. Na samom izvoru smo mi nerazdvojni deo tih energija. I mi imamo taj jedan isti otisak energetski sa svojim anđelskim timom, duhovnim vodičima, čak šta i kosmičkim bićima koji su vezani negde za, kroz taj jedan otisak energetski. I ovde čišćenjem sebe, pročišćavanjem kroz ono što je naša duša došla da iskusi, da doživi to jednu evoluciju i uzvišenije stanje kroz ovo zemaljsko postojanje, ne doživljavamo samo mi uzvišenje kroz našu dušu i ono što bi nazvali prosvetljenje, kako god, koju god terminologiju da koristimo. Već i oni samo kroz nas, anđeli nisu fiksne energije, ni arhanđeli. Svi evoluiraju jer sve evoluira, ništa ne ostaje konstanta. Apsolutno ništa nije konstanta. I sve ima potencijal rasta i širenja. Ali ja kažem, svi oni koji jesu negde tu vezani za nas energetski, mogu uzvišenje da dožive samo kroz naše, ako mi ostanemo dosledni tom nekom svom duhovnom rastu i razvoju. Zato je njima, svi oni su toliko i posvećeni da na svaki način nam pomažu i da nam daju ta usmerenja. I zato ja kažem, mnogo smo moćni od onoga što možemo da shvatimo. I svesno smo zaboravili da bi nam bilo zanimljivo, mislim, mi sad da sve to znamo baš ono od samog početka, pa ne bismo se bi baš nešto potrudili da ono kao savladavamo, kao to će sad na moj anđeli tu da počiste malo to i ja ću sada pratim i već ne znam ono kao shvatit ću ja kad tad gde je izlaz iz ove situacije ili slično. Međutim, mora malo da nas zaboli, mora malo da vidimo šta to sami sebi radimo, gde sami biramo reakcije na iste stvari koje nas zabole samo zato što smo mi tako reagovali. I to su te neke lekcije gde zaista nas anđeli tim što osjećamo. Bez obzira da li ste dobili osjećaj da vas je neki prijatelj pozvao, ne znam, da idete na izlet ili da idete u bioskop pa ste dobili ono osjećaj, baš mi se nešto i ne ide. Ili da ste dobili poziv na izlazak sa nekim. Neko želi na sastanak sa vama. Pa vama nešto, ne znate ni zašto vam je taj osjećaj da nije to to. Ali pristanete. Anđeli vas neće isputavati u vašoj slobodnoj volji. Dok god vi svesno želite da istražujete, čak šta i da uđete u tu vezu i da budete 7 godina u vezi koja će posle da bude potpuno nešto naglavačke. Ali sve dok ste vi na putu istraživanja sebe i onoga što život jeste u paru sa tom osobom i sve dok ste u vašoj moći, oni će vas podržavati, iako oni iz njihove perspektive vide da to nije vaš najuzvišeniji izbor. I nije ono nešto što vas vodi, ali dogod ima putanja rasta i evolucije, čak i kroz tu takvu vezu. I vi ste na putu istraživanja sebe, vi dobijate lekcije koje biste možda i na tom uzvišenijem putu, ali biste možda nekim
kroz neka drugačija iskustva ili biste mnogo brže savladavali ili lakše, kako god, ali dok god koristite i svesno znate da vi svesno birate tu putanju zato što je vama zanimljivo da rastite vi i doživljavate tu evoluciju i svesno znate koje su lekcije na koje nailazite. Ali onog trenutka kad prvi put kažete ja ne mogu više, meni se smučilo, sami sebi da kažete, meni se smučilo više da budem u vezi s ovom čovekom, jeste on dobar, sve to, ali me davi, gnječi, gnjavi me, ko zmija žabu, mislim, ne znam, šta god je, ne mora da bude čak što ono fizičko maltretiranje, to je krajnji oblik, mislim, tu znači ste propustili milijarde nekih signala i znakova vaših anđela i duhovnih vodiča, kad dođe dotle. Ali ja kažem, kad prvi put, pogotovo da nekome izgovorite, i ako tu ne osvestite da je taj osjećaj u stvari koji je bio, koji se na prvom mjestu stvorio, bio vaš prvi znak od anđela, da nešto mora, znači znak je da nešto mora da se menja. To nije znak, može da bude i najjednostavnija, ona najpojednostavljenija verzija. Ovo je znak da treba da izađeš iz ovoga. Bez obzira, kažem, sad sam dala taj primjer, mislim, ne znam zašto, ali da je posao koji ste ušli samo zato što vam treba novac, a znate da to nikako nešto ne štima s vama. Jeste čak što možda posao koji po vokaciji vi ste završili, imate diplomu za taj posao. Ali znate da tu ulazite ili u tu kompaniju, ili to partnerstvo, ili da radite sa tim nekim timom ljudi, ili baš ta firma koja je u tom nekom delu grada, nešto vam, ne znate, nemate reći da objasnite, ali nešto vam neštima. Nije najuzvišenije, ali ćete ući u to iskustvo, jer znate, ja sam za to stvoren, ajde da vidim, ja ću tu nešto sebe da izgrađujem, koristit će mi, eto, da imam i nešto ono u svojoj nekom CV-u, da imam još neki plus, da nešto dodam. Znači, imate neku putanju izgradnje sebe. Pustit će još sve do trenutka, kažete, Bože, kaže, meni ni da mi dođe 10 puta veći novac za ovaj posao, ja ne mogu da trpim više ove uslove, ove ljude, teško je, težina je. Znate ono kad jedno čekate da izbije 4 sata i da pobegnete s posla. E, to je isto trenutak kada ste milijarde znakova anđela propustili, kada su bili trenuci da nešto se menja. Što ne mora da znači odlazi odatle jer ćeš usahnuti na tom poslu ili u toj vezi ili u tom, sa tim prijateljima koji, ne znam, apsolutno nisu adekvatni da ti sebi izgrađuješ kroz takva prijateljstva. Šta god, imali ste samo zato što je bilo u jednom trenutku jasno neprijatno. To vam je prvi znak. E tu onda kažem, posle onda samo sebe, samim tim vam anđeli uvek vas vraćaju da se vratite u sebe i da negde malo vratite film unazad. Šta je bila ona prva iskra istine koja se javila u vama? Znači, u onog trenutka kad ste birali da uđete u to neko iskustvo ili birali da uđete u jednu reakciju prema nečemu, otpor prema nečemu ili prihvatanje nečega, ako je, znači, ta prva, ona iskonska, onaj trenutak kad ste znali da nešto vam govori, ali niste se posvetili. Naravno, u samom početku to bude to ono kao, pa nešto sam znao, nemam pojma. Naravno, u početku niko od nas nije znao da tumači to neko intuitivno vodstvo i te neke one trenutke kada jednostavno nešto se dešava, nemate reči da opišete, nemate ni oblik, ni naznaku, ali posvećivanjem, znate, kad imate jasnu nameru da se nečemu posvetite, i baš ono što, ja kažem, ja sam rešila, ne može da mi ostane nepoznanica nešto što se javilo u meni, a da ja to ne mogu da shvatim. Moralo je da dođe do tog jednog integriteta. I zaista, kažem, meni anđeli sve što su donosili, donosili su da su mene uvek videli kao celinu, bez obzira što sam ja degradirala neke delove sebe i smatrala ih manje vrednim. Oni su me navodili da jednostavno i te delove moram da integrišem
u istu kategoriju kao i moje najveće vrline i ono što sam najviše cenila kod sebe, čak šta i moj racio je morao do te mere da bude integrisan, da za poruke koje su mi donosile, da bih shvatila šta stoji kao suštine iza njih, sam morala da koristim razum i da tražim i po internetu i da tražim prevode i da tražim razne stvari, ali mora i onda budu uključeni. Ali to je, kažem, kad zaista se posvetite tome da ne postoje ograničenja u tome da ćete vi da dođete do zaista te duboke povezanosti sa vašom duhovnom stranom. Jer je najprirodnija koju imamo. Čekajte, nešto ste pisali, moram sad malo se vratim, ja sam se malo zapričala. Kaže, par puta se počela svetlost, to nije prvi put da govorite. Evo ovako, posljednja dva lajva koja radim, radim na dnevnom svetlu. Znači, ovdje je pored mene prozor, eto, i čak što je sunce, ali sunce je sa druge strane kuće, znači nemam izvor svetlosti prema meni. Do sada sam radila sa osvetljenjem oko sebe, u pitanju su tri neke sjelice koje postoje i koje uvijek svetle onako kao svetle, mislim sjelica kao sjelica. Ali se do sada redovno pojavljivalo ili bela svetlost, a u posljednje vrijeme baš ta neka karakteristična narandžasta svetlost koja, evo sad ste vidjeli promjenu svetlosti, a u prošlom mi je zaista onako na jedan karakterističan način preseko je Arhanđel Metatron to neko korišćenje mene onako iznenadio, jer kad mi donosi nešto što je izlazak iz moje zone komfora, iskreno meni prija kad se pojavi ta neka svetlost, jer mi je to dodatni znak da zaista jeste uz mene, podržava me, ono što govorim i što prenosim zaista jeste podržano njegovom najuzvišenijom energijom, koja me i navela na to da pričam neke stvari koje zaista nekad ne znam zašto moram tako i u tom obliku da iznosim. Ali radim samo zato što verujem tom osjećaju u sebi. Ponovo je došlo do toga. E onda je bilo, radit ćeš na dnevnom svetlu da ne bude te veštačke svetlosti koja može da donese te neke promjene. I u prošlom live-u kada mi je zaista bilo onako sa malom knedlom u grlu, sam pričala o nekim stvarima jer sam počela live samo time što sam imala imena dve pesme. I na kraju ispao ponovo live od sat vremena. Dok nisam zaista integrisala celu priču koja je kroz mene prošla sa te dve pesme. Imena samo dve pesme. E sad je ponovo bilo, dan je odužao, ne treba ti, uopšte ti ne treba veštačko svetlo, budi prirodna. Uključi prirodu. I onda ta priroda, primetila sam ja, mada samo jednom da je bilo do sada, a sada Mari, kako si ti rekla, kažem, primetila sam već još dva puta. Tako da ta neka uzvišena energija nikad neće izostati i uvek će se pokazati tamo na šta je bitno da shvatimo do koje mere tu leži deo istine koji još stoji iza svega toga. To nije samo ono kao, wow, eto pa anđeli jesu tu. Jesu, ali uvek skreću pažnju na nešto što stoji još iza toga, na što je potrebno samo usmeriti pažnju. Dozvoljavam sebi da znam više od ovoga što znam sada. Da mi se prikaže onoliko za koliko sam spreman da primim, ali znam da mi pripada više od ovoga. I dopuštam anđelima da mi to donesu na način na koji najlakše mogu da shvatim i da prihvatim kao svoju istinu. Postavite tako nameru svojim rečima, naravno, ne morate, možda su moji koncepti složeni, ne znam. Natalija kaže, hvala. Ja sam imala osjećaj da trebam da uđem u vezu, ali sam zaista svesno ušla da istražim sebe. Ljudi moji, razbila sam takvu iluziju o sebi, jedva se čekam. Kako, ovo je mnogo slatko, jedva se čekam. Možda bismo to trebali počnem da praktikujem, da govorim o sebi. Jedva se čekam. Čekam jedva sebe, onako, gde sam, da vidim šta to još ima.
Marija kaže, ovo je sad zaista neki arhanđeo govorio kroz vas. Oh, koliko često... ja sad ne mogu da se setim ko je to live, mislim kako sam nazvala, ponekad kad trebam da nazovem video, znate kako, kako znam da nisam ja pričala u live-u? Uveče snimim live, naravno od uveče do ujutru nije mi niko isprao mozak, mislim, nisam u tim baš godinama da toliko zaboravim, šalim se. I ujutru skinem... skinem video format, prebacim u laptop i dok se obrađuje sve i sada na, ova, na YouTube-u da, da ispišem, ja ne znam da nazovem. I on kaže, o čemu sam više pričala? Koliko puta sam morala da preslušam neke delove, e tad znam da nisam ja pričala. Uopšte nisam ja pričala u tim live-ovima. I onda, to, e, onda tu prepoznajem neke stvari koje... Ranije nisam uopšte gledala svoje live-ove, ne gledam ih ni sad cele, mislim, dođe do onog sklapanja slike, kažem, niko mi nije isprao mozak, nisam ja zaista ono sebe isključila potpuno i sad ove, ja sedim ovde, a sebe sam bukvalno onako napravila procep u sebi gde jeste kanalisanje energije, jeste pozemljivanje sebe. Nešto što bi mnogi rekli entitetima, u stvari naše više ja zna kakav smo mi kanal energije i koje energije kroz nas pričaju. A mi smo multidimenzionalna bića, jedna od dimenzija jeste anđelska energija, koja nam je negde i najbliskija. I najpre kroz nas i govorite anđelske energije. Što ne mora znači, kažem, kosmička bića će se nekome možda prejaviti nego što će osvestiti, jer imaju ulogu, došli su ulogu da prenose neku uzvišenu kosmičku energiju, na primjer, iz ko zna kog nekog sazvešća. Može nešto o broju 1 i 7, pokušala sam sama i jedino sam otključala 7 kao neku svoju iskonsku istinu. Evo, znaš kako, ovaj, Natalija... svaki broj ima svoju vibraciju. E sad, drugačije se tumače ako je to numerologija vezano za, ne znam, životni put, za bilo koji neki, oni neki, neko tumačenje imaju, svaki broj ima svoj neki konkretniji značaj. Ja zaista u tom pogledu nisam stručnjak. Ako te u tom smislu, numerološkom, interesuje posveti sajt Pozitivna psihologija Biljane Bedričić, tu ćeš zaista naći jako bogat sadržaj, jer sam i ja tu pronalazila neke stvari koje su meni bile potrebne. Što se tiče anđelskih brojeva, to je nešto što, ja kažem, ima isto ispisano, sad bi samo trošila vreme, imate jako puno sadržaja, ali nemojte se vezivati samo za taj opšti. To konstantno, i to ću govoriti dok imam isto snage da se izražavam govorom, to su najopštija značenja koja su na individualnom nivou prosto minorna u odnosu na ono što je ono nešto još što se dešavalo u trenutku kada smo se sreli sa tim brojevima i osetili ih kao, znate, javi se onaj osjećaj miline, jer osetimo da nam je nešto došlo, ali to tumačite tako što, eto, brojčani niz koji ne mora da bude samo jedinice, ne mora da bude samo sedmice, može da bude 117, 717, kako god, kombinacija ta dva broja, kažem, ima opšteg značenja, pročitajte, ima zaista, kažem, dosta tih nekih već prevedenih tekstova, ispisanih, ima i kombinacija, ali ono što ste vi vašim bićem bili u tom trenutku kad ste se sreli, je ono što dekodira kodove i energije tih brojeva. Eto, to je sve što mogu da vam kažem. Na tome sam već apsolvirala, da zaista ne možete se držati slepo samo tog nekog najopšteg značenja. Ma Gorica, Sanja, meni često zaigra deo lica
ili iznad oka i ja tada verujem da su anđeli pored mene, jer moguće to naravno, gde god da ti nešto zaigra, ali opet i ti delovi tela nešto nose kao značenje. Naravno, ono što je oko očiju, nešto propuštaš da vidiš, nešto sebi ne dopuštaš da vidiš, potrebno je da promeniš percepciju, nešto, ne znam, ono, možda u snovima odbijaš nešto da vidiš. Ali ja kažem opet, to je toliko individualno, niko vas na svetu ne poznaje bolje od vas. Tako da kažem, i vaših anđela koji već negde imaju perspektivu o tome šta vi trebate da budete. I onda uvek će vam davati te neke znake kao, e, obrati malo pažnju, nešto se dešava. Mari kaže, oni koji vas redovno prate već tačno znaju u kom trenutku kad nališete. Valjda. Poslednje dvije godine stalno vidim broj 47. Ja sam juče napunila 47 godina i u jednom trenutku sam napravila šalu, napunila sam 11 godina, tako da sam sad u 11. godini. I 4 i 7 su značajni anđelski brojevi. Eto, to je jedna zanimljiva stvar. Četvorke su baš ono prisustvo anđela, oni negde ono kao baš jako aktivno skreću pažnju. Tu smo, čestitamo ti na tom tvom postojanju, ali da znaš, mi smo tu. Dok sedmice uvek izlače onako malo na taj neki uzvišeniji put. Ali, kažem, u saradnji sa njima gde oni jasno imaju... Da smo mi već pokazali jasnu nameru da ne odstupamo od tog puta i da znamo da imamo tu pomoć. Tako da, kažem, to je... Mislim da niste više ništa pisali. I zato ja kažem, eto, ovde je negde začetak svega onog što, i ne znam, imala sam namer, verovatno još nešto mnogo da vam pričam, ali otišla svojim tokom, ali kažem, to je zaista, kažem, da shvatite da kompletno anđelska energija jeste da bismo mi shvatili šta je ono što mi predstavljamo i da mi imamo tu istu ulogu koju imaju oni u našem životu. Kažem, eto, njihova osnovna uloga, traži li od njih ili ne, njihova, ajde, možda malo zvuči ružno reč, dužnost, ali ono zbog čega oni i postoje u našim životima jeste da pročišćavaju našu energiju od tih teških energija koje postoje na ovoj planeti. U tim dimenzijama nema, tamo je čista svetlost, tamo je ona blistava čista svetlost. Ovde mora da bude svedena na fizikalnost i uvek ima tu neku težinu. Oni pročišćavaju našu energiju. Ali da smo mi u stvari oni koji imaju ulogu čišćenja sopstvene, održavanja čistoće naše energije. I korišćenje te čistoće, baš ono kad sam rekla da shvatimo kolika je naša moć da zadržavamo čistoću integriteta na svim nivoima našeg postojanja. To je negde uloga anđela kompletno. A šta, kako održavamo čistoću sopstvenog integriteta? Kad znamo da komuniciramo sa svim delovima sebe i da znamo na taj način da vezujemo tu celinu kao integrisanu. Jer ako nam um radi na jednom koloseku, emocije na drugom, naše srce vuče svojim željama na petu stranu, a naše fizičko telo jadno ne zna više apsolutno ni da li je spremno, nije spremno, kad je umorno, kad mu se spava, kad bi da trči, kad bi da vežba, kad bi da jede, šta da jede, kolikom da jedem, da li da jedem danas ili da ne jedem ništa, onda kakva je komunikacija u nama? E, to je ono da naučimo da komuniciramo sa sobom jer jedino kroz sebe, odnosno naše srce koje je portal energetski, elektromagnetni na nivou da je i prijemnik i transmiter, odašiljač iz etra, iz polja svega što jeste, u stvari dobija informacije koje su namenjene nama, one koje nam pripadaju. I kako sam, eto baš, ne znam koliko ste odgledali video o
intuiciji, da jednostavno on tim programskim jezikom rečeno zipuje te informacije i šalje ih do operativnog sistema koji je naš mozak. I on otpakuje sve te fajlove, počne da ih procesuira i spakuje sve, ali mi tu tokom procesuiranja dobijamo taj, to nešto što je prvo bio samo osjećaj. Ako ga svesno dopustimo da znamo da je došlo nešto što je namenjeno nama kao kroz taj osjećaj, ali ne može da ga ne znate. Ja kažem, svaki put kada svesno se vratite unazad, da mora da vam se razjasni neka situacija, okolnost, nešto čemu ste svedočili što možda nije direktno vaš iskustvo, javit će se taj osjećaj koji posle kada u toku procesuiranja onog što naš mozak stvara, ono kao što su misli, reči, nešto što možemo rečima da opišemo, jer nam mi ne možemo drugačije da prevodimo, još uvek postajemo na tom sistemu prevođenja, prate taj osjećaj. Ali onda ako ga prihvatite i kažete, ovo je nešto značajno, meni je došlo nešto značajno, wow, sad će doći do nekog razjašnjenja, sa tim stavom, neće vam promaći, ne postoji šansa da vam promakne ono što jeste namenjeno vama da shvatite na koji način vama znači ta poruka. I to vodstvo, taj signal, najprije šta god, koncept, ideja, vizija. Jer tu nam dolazi sve ono nešto što nam pripada. Ali na taj način kada zaista sebe posvetimo tome da ne postoji ono nešto što nas preča. Naravno, u tom sistemu mora da otpadaju ego koncepti, mora da otpadaju ono nešto što su neke emotivne rane, mora da otpada onaj sistem vrednovanja sebe i svojih nekih moći. Jednostavno, jer onda shvatate koliko sebe niste razumeli, niste znali sebe do tada. Ja vam ovo zaista iz čistog iskustva govorim. A uvek ću vam prvo navoditi svoje iskustvo, pa onda još ako, ali to ako mi neko dopusti, da da dopuštenje da mogu još nečije iskustvo da iznosim. Ali ja kažem, ono što zaista, ja kažem, ja sebe sada ne mogu da prepoznam. Ja sam prošle godine rođendan provela u Zagrebu. Povod je bio seminar Anite Murđani. Ono što je bila lična poruka meni sa prvog dana seminara, prvi dan seminara je bio moj rođendan, 26. maj, što nisam ja znala, meni je bilo samo to mnogo simpatično, što ona iznela, pričala o sebi, svojim tinejdžerskim godinama, koliko je imala i tu neku buntovničku malu energiju, za tu neku hindu porodicu i način na koji je odgajana, bilo je malo ono kao iskakala iz tog sistema i u tim tinejdžerskim godinama obožavala Cindy Lauper i tako te neke one, mislim, potpuno blesavane tapirane frizure, način oblačenja gde su čarape žute, majica crvena i ne znam ja tako neke stvari. I pokazala je baš sliku i stalno govorila da je non stop pevala pesmu Girls Just Wanna Have Fun. I meni to bilo zaista mnogo simpatično i zaista sam osjetila onako tu neku njenu iskrenost, toplinu sa kojom ona to iznosi. Naravno, priča njena je bila ta neka naša priroda koju ubija sam život i okruženje nametanjem onog što bismo trebali da budemo. To je bila pozadina njene priče, ali meni je ta njena neka iskrenost i način na koji ona to iznosi baš me je ganula. Da bih ja posle tog prvog dana seminara, jer mi hostel bio u samom centru Zagreba, zaista sam posvetila sebe da maksimalno dok mi imala sam snage u nogama i dok nisu počeli tabani da mi bride, sam hodala i prošla Zagrebom i u trenutku kad sam ušla u hostel, remix pesme, jer je u holu taj neki prostor, inače u hostelu su bili klinci sve. Zaista, prose godina je bio negde 21-2 godine. Ali, kažem, taj prosek donja granica je bila negde 19, gornja 25-6. I ja kao mama njihova. I u trenutku kad sam ušla, uveč onako sva već umorna, jedva čekam samo da napipam krevet, remix pesme Girls Just Wanna Have Fun. Znala sam da uopšte nije slučajno. I od tad sam u stvari, zato sam, ali juče sam podsvesno postavila svoju sliku dok sam montirala
nedeljni video sa nedeljnim porukama i vodstvom, sam slikala sebe i stavila na Celebrate Yourself. U stvari, ja sam tada osvestila prošle godine na svoj rođendan koliko u stvari trebam da slavim sebe, svoju prirodu i ono što zaista jesu i male i velike stvari i ono što smatram da je bitno i nebitno, ništa u jednačini života nije manje ili veće. Pozdrav svima, pozdravljam vas i nadam se da ćete se prijaviti za radionicu, da se družimo.